Dragi prijatelji, ovaj konj i magarac ovde napunio je 36 godina posle 0-0. Našem Bošku rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo i srećan nam bio. Ujebote, od ovoga može se riknuti. Dobio neke screenshotove, nešto sam se čuo sa Draganom Petkovićem, mojim prijateljem, sa kojim se lično poznajem, znači nije virtualni prijatelj, znamo se 15 godina. Neke stvari mi je eto tako preneo, neke screenshotove dobio, pa eto čisto malo da prokomentarišemo i vidimo. A few moments later. Aman Gago čoveče, pusti bre više ljude bre, mani se više bre, ko je šta rekao na svom kanalu, ko je koga prozvao, ko je šta rekao. Tebi je dosadno i tebi je to interesantno da pališ vatru. Brate, pali ti vatru, a nemoj druge ljude da gušiš sa tim stvarima. Nisam očekivao da ću nakon krštenja, pošto ja sam inače jako bio temperamentan, impulsivan, jednostavno nisam mogao da verujem da ću nakon toga u sebi pronaći taj neki mir, da se jednostavno neću nervirati za neke stvari koje su me ranije toliko nervirale da sam bio u stanju da nekoga, ajde nisam ja nikada sad nešto psovao preterano nekoga i to, ali bio sam u stanju da se posvađam, da budem besan, nervozan, da to izbija iz mene ta negativna energija. Evo ti dokaz. Jednostavno desilo se nešto, ja ne znam kako to da objasnim, da čak se i ne trudim da kontrolišem nervozu i bes. Uopšte se ne trudim da to radim. Jednostavno to je, nakon tog krštenja, samo u sebi u meni se smirilo. Samo se smirilo, nestalo jednostavno. Pičko jedna smrdljiva, mangupe na baterijama, jebem te usta i tebe i onu tvoju žvalavu. Nabijem vas na ovaj moj istetovirani. Ali brate, ajde, on je glup, pa je glup, to je dokazao 1000 puta, mislim, priča čovjek ima ženu, žena mu živi u Beču, on živi u Francuskoj. Žena, super ti žena, odlična je. I sam je video poruke s kim je njegova žena razmenjivala poruke, tako da o tome bolje da ne pričam. Neću da se mešam u to, ne volim porodicu da djeram nikome. Oni ne mogu, Miloše, biti partneri sa YouTube-om zato što koriste tuđe klipove. Ne mogu biti partneri sa YouTube-om nikada. Nikada. Mogu ako budu počeli da prave svoje klipove, a sve ono što su izbacivali moje, Valentinino, znači oni čim bi, prvo njima YouTube ne bi poslao ugovor, to je prva stvar. Jer ipak ne možeš ti, mi svi imamo autorska prava nad ovim. Samo pogledajte, pošto ja baratam dokazima, ja ne pričam i moji dokazi nisu reči. Ja pokažem i vidim. A gdje ste, ludaci moji, što činite? Gdje ste, nevijeste? Evo, mašem upravo svima, ne znam čuje li se ovo mahanje preko mikrofona. Lijevo, desno, teško, teško. Evo, ako da me čujete malo jutros, ovo je ipak posebna prilika. Makar nam je Boško to tako predstavio, a vi znate da ja Bošku vjerujem, sve što reče. Ovako. Otvaram ja kanal juče i skače mi ovo, evo da vidite sliku.
Gdje god da pogledam piše partner. Rekao, nemoguće što je ovo, rekao, Boško je rekao da će mi YouTube odmah ugasit kanal ako se prijavim za posao. I YouTube je naravno uradio analizu klipova i ustanovio da bez obzira što nije moj sadržaj, da sam uradio dovoljno editinga i mog doprinosa, jelte, u tim klipovima. Sad ovako, prva stvar, s obzirom da sam postao partner i kako Boško kaže, radnik YouTube od danas, Dragane Petkoviću. I vi ostali nebitni kanalčići Boletovih ovčica ne mi se obraćaju sa gospodine Fakin. Dakle, gospodine Fakin. Evo, realno, jel? Rečite mi ako nisam u pravu, jer ja sam sad partner sa naglaskom na partner, to je bitna pozicija. Druga stvar, Bole, Boško, dođi vamo Boško. Slušaj, nemojte čujem više da vrijeđaš ovaj kanal kao što si činio prije. Jer ima mnogo pametnijih stvari kojima ću ja da se bavim, a ne da se bavim nekim idiotom tamo koji je otvorio kanal i seče moje klipove i objavljuje ih. Za prije okej, ali više ne. Bokice, mi smo sad kolege partneri, kolege u YouTube-u. Sad treba s respektom da mi se obraćaš, jel? Slušaj ovo, kolege, tamo da te priupitam par stvari, pošto eto ti si odavno partner i radnik YouTube-a, interesuje mi koja si smjena šutra. Hoćemo li zajedno na posao u YouTube da idemo? Ne znam, misli li prva ili druga? I reči mi pošto sam ja biciklom, ne znam, ti da ne plaćaš autobus, pa ako ćeš da te prebačim, imam onu košaricu, znaš, naprijed za djecu, pa te šednem u nju. I reči mi što me još interesovalo, da, doručak, ima li doručak u YouTube ili da nosim sendvič od kuće? Uputi me malo, znači moraš svog novoga kolegu malo da me uputiš u biznis i kako je tamo. Tako da mi javiš za te stvari. Samo ne znaju jednu stvar. Ako kojim slučajem, a to toga nema ništa, ako kojim slučajem ti lažni kanali dostignu mogućnost za ugovor od YouTube-a, istog momenta njima se gasi kanal zato što su koristili moje klipove, autorska prava. Istog momenta njima će kanal biti ugašen, oni to ne znaju. Samo pogledajte, pošto ja baratam dokazima, ja ne pričam i moji dokazi nisu reči. Ja pokažem i vidim. Ne mogu vam opisati osjećaj kad ste partner. Stvarno se osjećate nekako, ne znam kako da objasnim, uzvišeno, bukvalno. Evo baš sinoć sam iskočio u Dgra, rekao da proslavim posao u YouTube što sam dobio i upoznah neku nevještu. I ona mi se predstavlja, veli Jevrosima, a ja joj velim partner. Ljudi, odmah se mi s nogu oborio. Znači, kad je čula partner, to je već bilo gotovo. Tako je bilo, bez fejza ostao. Ne znam što da vam rečem. Nekako kad hodam ulicom, ljudi me gledaju drugim očima, gdje god da prođem, čujem, ne znam kako lebdi zvuk, bukvalno partner. Sa svih strana čuje partner. Au, ne mogu više praštati. Ljudi su bolesni, ali dobro, ja sam to ukapirao za ovih par godina, tako da uopšte mi to ne smeta, mislim. Ali imate dosta klipova o meni gdje su se ljudi bavili i zanimali mojim imenom, mojim klipovima. Samo dobro, oni nikad neće sva sreća dostići, sva sreća, ja bih volao da dostignu, da potpišu ugovor sa YouTube-om i tog momenta će im kanal biti ugašen zato što su koristili moje klipove sve. Pričaju neke stvari, a pojma nemaju.
pojma nemaju. Evo i za kraj samo kratko malo da su ozbiljni i da izbačim koju činjenicu ili ti malo istine, jer Boško nije sklon tome, očigledno. To što sam ja sad nekakvi partner, što sam potpisao ugovor sa YouTube-om, kako to Boško naziva, nema blage veze s ičim. Znači, kanal mi može biti ugašen, naravno, nema kako crno partnerstvo, budalaštine, posao s YouTube-om i glupost. Ljudi sa po pola miliona pratioca gube kanale u sekunda, ne neko drugi. Toliko ekipo, pozdrav od partnera. Bitne pozicije. Ja stojim iza toga. Neću stat! Neću stat! Neću stat! Neću stat! Neću stat! Neću stat!